U proteklih 10 godina na srpskim putevima stradalo je čak 25.000 motociklista. Ko je obično kriv za te nesreće, vozači motocikla ili automobila? To je tema koju ćemo sada razgovarati sa advokatom Bojanom Bojovićem. Sa nama u studiju je i Duško Antelj, on je generalni sekretar Udruženja motociklista Srbije. Inače i sam žrtva saobraćajne nesreće. Pre 5 godina Duško je kao motociklista doživeo saobraćajnu nezgodu i to krivicom vozača automobila i usled te nezgode izgubio i levu nogu dok mu leva ruka ograničene funkcije nakon brojnih operacija. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Duško, ispričajte našim gledaocima vašu saobraćajnu priču. Kako se to dogodilo? Subotnje popodne, ništa nije ukazivalo da će se desiti tako nešto. Lep dan, prelep dan. Vožnje na Avalskom putu. Čak smo i završili vožnju i vraćali smo se nazad. Lagano raskopčena jakna, lagano podignut vizir. Vozili smo neki 40 km na sat u okviru ograničenja. U tom trenutku kada smo ulazili u jednu levu krivinu, iz suprotne strane išao automobil svojom trakom, a iza njega je u preticanje krenuo drugi automobil preko pune linije, brzinom višestruko većom od ograničenja na tom delu ove saobraćajnice. Direktan čelni sudar, gubitak svesti u tom trenutku. Probudio sam se, onda kreće lagano ta trenaža, hitna pomoć, to je urgentni centar. Tri dana jako teške borbe i velike borbe za moj život, što sam bio kritičan, jako kritičan prva tri dana. I epilog, natkolena amputacija leve noge, visoka natkolena amputacija leve noge, oko 11 ili 12 preloma leve ruke, kompletno razoren lakat, paralisan jedan nerv, dugo oporavak, 6 meseci, 9 operacija rekonstruktivnih, zatim 3 meseca rehabilitacije u specijalnoj bolnici za ortopedsku protetiku, učenje hoda iz početka, mnogo izazova, teških stvari za prevazići. Ali se sada dobro, da kucemo drvo kako se to radi. Šta sada kažete ljudima koji lepo vozite motociklom, nema lepšeg osjećaja, ali pod uslovom da je sve bezbedno? Što u vašem slučaju tako nije bilo? Šta kažete sada mladim ljudima, s obzirom na to da ste generalni sekretar Udruženja motociklista Srbije, ne samo mladim ljudima, nego svima koji sedaju na motor, šta kažete? Vožnja motocikla nije samo upravljanje motornim vozilom. Vožnja motocikla je ljubav i strast. To je definitivno činjenica i svi ljudi koji odaberu motocikl kao prevozno sredstvo rade to iz razloga što je to neka posebna pasija. I moja ljubav prema motociklima nije prestala čak i posle ovako teškog epiloga. Moja sugestija, naravno vozačima motocikla, jeste oprema i bezbedonosna oprema kao prva stvar, naravno, jer je oprema u toj moj saobraćajnoj nezgodi odigrala ključnu ulogu. Vas je spasila svoja oprema. Tako je. Znači, bila je jedna vrlo kvalitetna kaciga na meni, kompletna oprema i baš zahvaljujući toj opreme koju sam imao na sebi, prošao sam sa teškim posljedicama, ali sam sačuvao život ja. Kaciga kao prva stvar, a zatim i svi ostali delovi opreme koji su po meni i trebaju da budu obavezni, jesu rukavice, adekvatna obuća, čizme ili cipele, uključujući i jaknu sa zaštitnim protektorima i pantalone za zaštitu. Jer to slušaju ljudi, ali vidite na ulici da voze drugačije? Ja vam moram priznati da u poslednje vreme i generalno dosta i pazi mnogo više možda nego ostali vozači, kao i samo bivši vozač motocikla. Pazim na motocikliste u saobraćaju i mislim da se poboljšava situacija, da su motociklisti postali značajno odgovorni i da mnogo više pažnje posvećuju upravo toj opremi. Jesu svesni i jasno je da ona predstavlja neku razliku između bezbedne ili bezbednijeg učestvovanja u saobraćaju. Niste bili krivi u toj saobraćajnoj nesreći u kojoj ste nastradali, a tako i sud utvrdio. Da li je to tako utvrdio ili se to još ne zna? Epilog sudski, možda će kolega Bojović, kolega... Pravimo uvod za njega. Će možda bolje dati odgovore na to. Naravno, ja kao žrtva saobraćajne nezgode za koju nisam bio kriv, nisam naravno zadovoljan sa epilogom. Bojan će dati detaljnije na tu temu odgovore. Svakako, teško mi je, možda to je najteži deo bio, suočiti se sa realnošću, da je neko za tako težak prekršaj dobio tako blage kazne, a ja sam sa druge strane dobio jedan jako skup hobi, a to je protetisanje, koje je jako skup hobi pod navodnicima, a sa druge strane dobio sam prepreku za čitav život. Šta se dogodilo?
Pa dogodilo se to da je jedan blagorečeno neoprezan vozač u krivini, gde je puna, neisprekidana linija, preticao kolonu vozila i naišao je na Duška. Dogodilo se to da je taj čovek osuđen, pravnosnažno osuđen. Ja mislim da je to stari vozač, mlađi vozač? Pa srednje godine, ja mislim da ima 30 godina okvirno. U vreme nezgode ima malo manje, 26 čini mi se. Nije to ni bitno. Nije tek položio, ajde tako da kažem. Bio je neoprezan i napustio je lice mesta, u prevodu pobegao je. Osuđen je na uslovnu osudu, a zaprećena kazna zatvora je od 1 do 8 godina. Tako da, s obzirom na Duškove posledice, po mom mišljenju, to je jako blaga kazna i nema to dejstvo, ajde da kažem, represivno u odnosu na eventualne izvršioce takvih krivičnih dela da se zapitaju pre nego što krenu u tako neoprezno preticanje ili bilo koje drugo. Ali kako, koje je vaše objašnjenje? Šta može da bude, verujem vam svaku reč koju ste izgovorili, jeste učesnik, vi ste, nažalost, svedok tog događaja, šta može da bude olakšavajuća okolnost za vozača koji pretiče u punoj liniji i udari i skoro ubije motociklist? U konkretnom slučaju njemu nije bilo olakšavajućih okolnosti. Duško, na primer, nije prekršio nijedan propis. Imao je punu opremu, inače zakon propisuje samo homologovanu kacigu od opreme. Duško je, pored toga, imao odelo, mislim, na pantalone, na čizme, na jaknu. Imao je, znači, više opreme od one koje je propisana. Vozio je u okviru ograničenja. Nije imao ni jedan propust. Dok je taj vozač preticao preko punje linije, što je nedozvoljeno, preticao kolonu, što je nedozvoljeno, i napustio je lice mesta, što je takođe nedozvoljeno. I dobio uslovnu kaznu. Uslovnu osudu je dobio, tako. Osudu, da. To je to. Tako da, po mom mišljenju, to nije pravično, ali suština je, nisu uvek krivi vozači automobila. Otprilike je negde podeljena odgovornost između vozača motocikala i vozača drugih vozila, tako da uvek je polemika među njima da li su krivi jedni, da li su krivi drugi. Po statističkim nekim podacima, realnost je takva da je za polovinu nezgoda su odgovorni vozači motocikala, za drugu polovinu vozači ostalih vozila. Ok, može u procentima da to varira nekoliko procenta gore ili dole, ali približno je isto. Dobro, ali vi i dan danas možete vidjeti, posebno na semaforima, vidite kako se provlače motociklisti da budu prvi. Čujete noću kada se utiša grad i kada spava, čujete kako se trkaju, posebno ovim velikim bulevarima u Beogradu, verujem da je tako isto i u drugim gradovima u Srbiji. Jeste. Neka ponašanja se nisu promenila. Nisu se neka promenila, ide na bolje. Imajte u vidu da je u poslednjih 4,5 godine, pardon, u poslednjih 10 godina oko 4,5 puta ima više motocikala u Srbiji nego ranije. Znači, povećava se broj. Samim tim treba da se povećava svest vozača drugih vozila da vode računa o tim motociklistima. Trebaju propisi da se usklade sa njima, jer u Srbiji čak i nema veliki broj motocikala, negde oko 75-80 hiljada registrovanih motocikala. To zaista nije veliki broj u odnosu na druge zemlje, ali treba da se rađa svest kod drugih vozača da vode računa o njima, a što se tiče tog provlačenja, ono nije dozvoljeno. I to je jasno. U većini zemalja je ono tolerisano. Zakonom ne postoji propis koji kaže zabranjeno je to filtriranje, kako se već zove. Filtriranje? Filtriranje, tako oni to zovu žargonski. Već stoji termin da ne mogu biti dva vozila u istoj traci, jedno pored drugog. Jasno, da. Osim filtriranja, koje propuste najčešće prave motociklisti, a koje drugim znači? Suštinski, kad se pogleda motociklist, sam motocikl kao prevozno sredstvo ima svoje karakteristike, jako je lagan, ima dovoljnu snagu ili veliku snagu, jako lagano ubrzava, jako lagano koči, jako lagano menja smer. I samim tim, vozači automobila koji su dosta, da kažemo, tromi, ne mogu tako brzo da menjaju smer i ono što u praksi, ja kao bivši vozač mogu da napomenem kao neki najčešći propust, jeste upravo to neustupanje prvenstva prolaza na uključivanjima u saobraćajnice. I druga stvar jeste nedavanje indikatora za skretanje. Naravno, naši vozači, možete svaki dan da vidite da jako mali broj ljudi će pogledati u retrovizor levo-desno ili u centralni retrovizor ili baciti pogled preko ramena, što je negde, jel tako, svi smo naučili smo autoškoli. A svakako motociklista, jel tako, mali je, motocikl je mali i njegov poprečni presek je mali i često može da se u onaj mrtvi ugao retrovizora uvuče, gde vozač automobila, ukoliko nije bacio pogled preko ramena, neće vidjeti motociklistu koji se nalazi sa leve ili sa desne strane, neće dati migavac, skrenuće i automatski je motociklistu izbacio, jel tako? A kako razmišljaju motociklisti, da li oni razmišljaju, pa mnogo sam manji, ali mnogo brže? Uspeću da se zvučem u toj situaciji. Motociklisti
barem sam ja, tokom svoje vozačke karijere, uvek razmišljao i za sebe, jer ja upravljam motociklom, a sa druge strane razmišljao sam i predviđao šta može da uradi vozač automobila i na taj način motociklista i treba da brine i o vozaču automobila i ostalim automobilima paralelno sa svojom vozačkom. Šta gledamo sada ovo? Šta je ovo? Ovo je deo sa prvog testa, gde smo mi kao udruženje motociklista Srbije, koje je potpomogao grad Beograd i direkcija za saobraćaj, napravili prvi u Srbiji test motocikl trenažer. Evo vidite ovde sada prednji točak, pesak, podloga je pesak. Vozač je nenadano zakočio, prednji točak je izgubio kontakt sa površinom. Došlo je do sigurnog pada, ali je ova posebno specijalno napravljena rampa zadržala. Ovo usporene snimci. Tako, usporene snimci, ali je rampa zadržala vozača da ne padne i ovo je naš trenažer na kom polaznici mogu da vežbaju upravo te nenadane situacije, iznenadne situacije koje mogu nastati u saobraćaju i nastaju u saobraćaju. Da li može da se izvadi motor iz ove situacije? Da postane upravljiv? Ovo je siguran pad. Da li može da se ne padne kad se naiđe na... Upravo to vežbamo i ovom prilikom koristimo priliku da pozovemo, pogotovo mlade vozače, da se prijave na našoj web stranici 2.rs, da se prijave za kurseve, gde se našim instruktorima mogu da na ovom specijalno opravljenom motociklu upravo iskuse te neke situacije koje su iznenadne, znači da li je to udarna rupa na kolovozu, pa je tu neko kontraupravljanje, kako brzo izbeći kočenje na pesku, kočenje na kiši, to je na mokrom kolovozu, kočenje na uljnoj fleci, koja definitivno je realnost u saobraćaju i ako se ne vežba, jer vožnja i upravljanje motociklom je set veština. Ukoliko vozač praktikuje i vežba te veštine, postaje bolji vozač kao i sve ostalo. I baš zato je ovo udruženje i nastalo da bismo mladim vozačima koji izlaze iz autoškola, potpuno nepripremljeni za uslove u saobraćaju, da bismo im dali i preneli neke veštine preko naših instruktora i obezbedili im koliko toliko bezbednije učešće u saobraćaju. Da li se razlikuju kazne u zavisnosti od toga da li ste za upravljačem automobila, da li vozite motocikl ili autobus ili tramvaj? Iste su kazne. Kazne su propisane zakonski u zavisnosti od težine posledice. Da li je u pitanju laka telesna povreda, teška telesna povreda ili najfatalniji ishod smrt. Ali je poenta ne samo u kazni. Ne treba vozačima da bude u glavi strah od kazne, pa da usled toga poštuju propise. Treba da im bude ljudski život u glavi, telesni integritet. Treba voditi računa, naročito o motociklistima, pešacima, biciklistima. Oni su manje zaštićeni od nas u kabinama vozila. Tako da, ja oko sebe imam karoseriju i to me štiti. Duško, na primjer, kao motociklista je totalno nezaštićen. Njega štiti jedino njegovo odelo i to od njega zavisi, pošto je takav propis da je jedino kaciga obavezna, od njega zavisi koliko će se obezbediti. Mi moramo da vodimo računa više o njima, zato što su oni ti koji su ugroženi na ulici. A primećate, da li ide to na bolje nekako? Imate utisak? Šta vidite svaki dan u saobraćaju? Ja mislim da ide. Upravo zato što se povećava broj motociklista, rađa se kod nas svest i vidim da ima dosta akcija kao što je ova Duškova i njegovog udruženja koje su jako pozitivne i upravo zato treba apelovati na građane, na učesnike u saobraćaju da vode računa i da se naviknu na motocikliste jer su oni svakodnevni, odnosno svakodnevni, oni voze ograničen broj dana u godini zbog vremenskih uslova, ali ih ima sve više. I vidite ih sad, pogotovo je sezona već počela pre dva meseca i to je to. Ovdje postoje generalne inicijative od strane udruženja motociklista, ne samo našeg, nego i svih ostalih, da se motociklistima obezbedi i omogući korišćenje žute trake, koja je rezervisana za autobuse i taksije. Znači da se omogući korišćenje žute trake i da se ispred pešačkih prelaza napravi jedna dodatna zona u kojoj bi se motociklisti mogli isfiltrirati kroz saobraćaj, što kroz žutu traku, što između automobila, da bi se parkirali ispred svih automobila ispred pešačkog prelaza. I da prvi krenu. I da prvi krenu i da se na taj način smanji interakcija između vozača, samim tim se smanjuje. Da se ne provlače. I samim tim se smanjuje mogućnost, jer saobraćajne nesreće se dešavaju kao interakcije između vozača. Ono što je važno, Duško, to je da vaše udruženje, vi se bavite edukacijom, dopunskom obukom i trenažom. Tako. Dakle, da li svako ko je dovoljno objektivan sam prema sebi, vidi da mu treba još znanja, još obuke ili ona potrebna svima, može da vam se javi i da te časove dobije kod vas. Tako je. Dođu iskusni vozači, izađu na poligon, jer imate situaciju i vide koliko ne zna. I to je upravo taj moment gde smo mi fokusirani kako na mlade vozače koji tek ulaze u motosvijet, tako i na iskusne vozače. Jer kažem, to su veštine. Ako vozač motocikla ima veštinu, imaće i veću mogućnost da izbjegne kriznu situaciju i da na taj način izbjegne teške povrede.
Puno hvala što ste bili gosti. Hvala vam na pozivu. Samo ne auto.